Marko zna sigurno. Si zajedno. A ti si muža, eno i... Ne, sam je, ne mogu da im objasnim da sam ja stvarno drugarica. A da mene najviše voli. Da me najviše voliš. Da. Kao drugarica najviše. Naravno. To je bitno, to ono je iskreno. Da. Jer ono... Ali iskreno, razumeš? On ima tu želju. Kiseli. On ima tu želju mene zagrli da, da dođe kod makice, ali tako? Tako je. Čak i ako odlepeš za nekom drugom, kada izađeš na to je. Pa dobro, jesu. Šta si ti rekat veći da? Emocije pojačane za film. Ja. Ma da ja ne vidim Marka ni s jednom sam sa tobom. Pa šta? Sećaš se da sam ti gleda. Ali ja sam u drugarica čovječ. Pa dobro je druženje. Prelepo se. Ugod, Maki nije drugarica, upravo je okrenuo. I da smo htjeli bilo što mi bi to odavno i pokušali. Tako je. Nikad nije kasno da se ljubi strast.